Niko ne zna tačno kada je, gde i ko napravio prvu metlu. Čini nam se kao da nas prate od samih početaka i razvoja čovečanstva. Onda opet, kad malo bolje razmislimo, bilo je tu i mračnih perioda u kojima se baš i nismo proslavili, kada je higijena u pitanju. Kako god, prate nas od davnina, opstale su i stigle sa nama u 21. vek. Ljute protivnice prašine. Mnogo šta se menjalo kroz istoriju. Mnoge sprave, mašine i uređaji su vremenom nestali ili su potpuno zamenjeni naprednijim. Metla je od davnina ostala gotovo ista. Pouzdane činjenice govore da su se usisivači pojavili tek pre nešto više od 100 godina. U ozbiljnu konkurenciju s metlom ušli su posle Prvog svetskog rata, ali ni ceo vek im nije bio dovoljan da potpuno potisnu metle iz našeg života. Metla je nuz artikal koji mora da egzistira, jer bez toga nema čistoće, ne? Ne može samo, šta ja znam, usisivač i moli. Traže se, kako da ne. Stalno ima lišća, posebno kad počne lišća da pada, onda i metle dolaze i onda i traže stalno. Ovoga neće ništa zameniti, ovo sirkovu metla neće ništa. Probali su od plastike nešto napravili, neće, nije ono, ono, nije. Metlom se čovek služi verovatno još od praistorije. U Bibliji se metle spominju čak na 9 mesta. Pojavljuju se na egipatskim crtežima, kod Rimljana su metači svetilišta, mogli da budu samo posebno zaslužni građani. U staroj Grčkoj metla je oruđe boginje Hekate, zaštitnice magije i tajnih učenja, koja je bila trostruko božanstvo, na nebu boginja meseca, na zemlji porođaja i mladih, a u podzemnom svetu vladarka podzemnih sila. Metla se javlja u mnogim narodnim predanjima, a veruje se da štiti ljude i domaćinstva od zlih sila i nečistoća. Budući da je otelotvorenje plodnosti, često je sastavni deo svadbenih rituala, pa je mladenci preskaču za novi početak, raskid s prošlošću, spajanje dve porodice i stvaranje novog domaćinstva. I danas se veruje da sreću donosi metla okrenuta prema gore, ali i verovanje da nikad ne treba nositi staru metlu sa sobom kada se selite. Jednostavno, bacite staru i kupite novu metlu za novu kuću. To je od davnina, kako da kažem, ona mora da ima i upotrebnu vrednost. To je naš izvozni artikal naše države. Šta ja znam, jer ovde dominira sirak, podneblje. Bez toga nemoguće očistiti dvorište, bilo šta. Jedan rekvizit koji je neophodan. Do 1797. godine metla izgledala upravo onako kako je predstavljaju bajke, mitovi i narodna verovanja. Granje vezano u gomilu sa drškom od nešto deblje grane. Ovakav oblik zadržala je sve dok američki farmer Levi Dickinson nije napravio prvu metlu od sirka za svoju ženu. Dickinsonova se pohvalila svojim komšinicama i tako je u istoriju ušla sirkova metla i počela njena evolucija. Ja u reformu u Kanjižu 82. sam počeo da pravim ovo, mislim, učio sam. I posle sam od toga 9 godina tamo sam radio. I od tada radim ovo. Nekoliko godina već, ne znam koliko, 30. Nešto godina, 40, tako nešto. Metlarstvo se razlikuje od drugih zanata i po tome što se ne uči u školama, već se veština prenosi iz generacije na generaciju, od starijih i iskusnijih na mlađe, direktno u proizvodnji. Prvi poslodavac Laslu bio je šogor i tu u fabrici preneo mu je prva znanja o metlarskom zanatu. Reketski Alajoš. On mi je bio poslovođa i on učio nas da to radimo. Bilo nas je u 4 ili 5 koji smo učili zajedno. A posle zadnji, dok smo naučili, ostali smo nas troje. Sve, dvojica je izgubilo se negde, ne znam gde. I onda tako sam ja kad naučio, od tad ovo radim. Kaže, prvog dana kada je došao na posao, šogor mu je rekao, nemoj neko da sazna da smo rod.
kasnije, kada je Laslo postao jedan od najboljih radnika, svima se hvalio da su blizak rod. Pre nego što se vratimo na priču o metlarstvu, hajde da onima kojima to nije blisko objasnimo šta je šogor. Šogor je rođak po ženi, muž ženine sestre, dakle blizak, najbliži rod po muškoj solidarnosti. U centralnoj Srbiji svastikin muž ili muž ženine sestre zove se pašenog ili paša od milja. Zvanično to nije srodstvo, ali šogori se obično lepo slažu s obzirom da dele istu zlu sudbinu pošto su oženili sestre. A u porodici inače niko nije bavio sa ovom, samo sam ja. A sad i sin zna, ali kaže da bolje ako ja radim nego on. I onda tako ostao sam. Posle mene, ko će biti, to ne znam. Unuka neće, ni da šiva. I nju ja, ajde, napravit ćemo i tebi mašinu, ali neće ona. Kaže, ona neće. A sad vidit ćemo. Radim dok mogu, kad već ne mogu, onda... Ako nekome treba, prodamo mašinu i sve i gotovo, vojno, nema više. Za šta će se metla koristiti, to zavisi od modela. Dužine sirka, gramaže, dužine i debljine drvene drške. Za izradu kvalitetne sirkove metle potrebna je kvalitetna priprema i obrada repromaterijala. Verujte, to je jako, jako prljav, težak posao. Ja sam bio na 3 mjeseca na instruktaži u Mađarskoj, šta ja znam. Drugo, velika su ulaganja. Nije teško jer ga volim da pravim. Uvek izmislim nešto nekakvu posle. Žao mi je da sam to izmislio jer traži se, ali ne isplati se. I šta znam ja, ne znam. Nekoliko vrsta sam ja već izmislio. Napravili smo jedino ostalo još ovo 7 vrsta metala koji sad pravimo. Fabrika metle nije pogon visoke tehnologije, ali koliko je metla važna za istoriju čovečanstva dokazuje skopeologija ili metlologija, odnosno nauka o metlama koja se bavi istorijskim, ekonomskim i kulturnim razvojem metle. Na latinskom skopea znači metla. Nauka kaže da su prvobitne metle pravljene od granja, breze ili trave. Imale su držku od vrbe jer se u narodu verovalo da vrba štiti od zla, pa su mnogi čarobnjaci nosili one čarobne štapiće baš od ovog drveta. Breza je oduvek bila simbol besmrtnosti i čiste ljudske duše. Istina, metle su u srednjem veku smatrane glavnim atributom veštica, ali ne žurite da baš sve odmah pripišete ženama. Prve izjave o letu na metli datiraju iz 1453. godine, a metlu je prvi zajahao muškarac Guillaume Edelin, a ne neka žena. Naravno, ni ovaj, ni slični događaji nikada nisu dokazani. Jer u ovom zanatu, uopšte u svemu, znači mora da ima čovjek iskustvo, mora da ima i novac da bi organizovao proizvodnju, jer bez kapitala ne vredi. Staniša Milosavljević je korpar. 25 godina u tom poslu, na subotičkoj pijaci prodaje i korparski program i metle. Sve je to od prirodnih materijala, čista ekologija i kompatibilno je, kaže. Korparska radnja u Subotici je registrovana na ćerku i nju polako uvodi u posao. Metle uzima od privatnika iz okoline, tu je na pijaci i tu mu je dobro. Kaže, metle su uvek tražena roba, ali mlade ne interesuje ovaj zanat. Ako hoćete lepu, dobru, kvalitetnu metlu, što traži inoliferanti, konkretno Italija, šta ja znam, Rusija, Nemačka i ovi, oni zahtevaju kvalitet, a to košta. Tako da, mlad čovjek, ako ne može da uhvati, šta ja znam, makar 10 evra dnevnicu, on jednostavno neće da radi. Ja ne poznajem ni jednoga. Ni ne javlja se da ga naučim ili ovo ono. Ovo je prljav posao. Ovo je prljav posao. Neće ni jedan. Jer od ovog posla ne može od danas do sutra da se obogati i da zaradi dobar novac. Ovo samo polako, polako i tako.
inače, nema. Nijedan mladi nema. Upotreba isključivo prirodnih materijala, takozvanih metlastih biljaka, kao što su sirak metlaš, brez, breza, metlica, košarasta vrba, kao i dlake i perje životinja, kao glavnih sirovina za izradu metli, trajala je do sredine 20. veka, kada pored prirodnih počinju da se koriste i veštački materijali, ali nema tih prednosti metli izrađenih od veštačkih materijala koje bi bile dovoljne da umanje popularnost starih, tradicionalnih, koje su napravljene od prirodnih vlakana. Stare tradicionalne metle su čist biorazgradivi proizvod. Kad sirkova metla odsluži svoje, možete je razložiti na osnovne komponente: sirak, drvenu dršku, malo žica, jedan ekser i plastičnu traku za vezivanje. Sirkova metlica i drvena drška mogu da završe u peći, u vatri, ili ih možete odložiti na smeće, gde se za nekoliko meseci prirodno razlažu, dok se plastična traka za vezivanje reciklira. Ovo ne može zagađati vladu ni ništa. Ako ne treba, seće se, baci u vatru i gotovo. Kao šta znam ja, drvo, tako se izgori. Ništa mu neće se škoditi. Sirak je vrlo stara kultura. Smatra se da je njegova pradomovina zapadni Sudan. U zavisnosti od vrste može da služi za proizvodnju silaže i zelene mase, za dobijanje šećernog sirupa, za pravljenje četki i metli, za vezivanje kukuruzne šaše, a u nekim zemljama Afrike i Azije najvažnija je hlebna biljka. U Evropi Italija je posebna sirka metlaša, ova jednostavna i ne mnogo zahtevna biljka, tamo je prvi put zapažena u 16. veku, a zatim se proširila u Španiju, Francusku i podunavske zemlje. Kod nas se sirak metlaš pojavio 1921. godine, a dve godine kasnije započela je s radom fabrika u Bačkom Petrovcu. Fabrika za proizvodnju metli u Kanjiži radi od 1958. godine. Danas je od svega ostala samo metlarska ulica. Laslo kaže, nekada se u fabrici radilo punom parom. Dnevna norma je bila 170 metli. Sad već u ovom godinama 50-60 dovoljno je za jedan dan. Tresam 200 i nešto komada mogao. Isplatilo se, moglo zaraditi. Dok smo bilo je ono vreme šta je bilo, redovno vreme u državi, na godišnji odmoru nije trebalo otići kopati ni kod seljaka, nego moglo ići na more. Od onog plata šta smo zaradili. A sad koliko može zaraditi? Jedva može se čovjek da preživi, ne da još da ide na more. Ako neko pošteno radi, taj ne može na more. Ako još nešto drugo radi, taj ga može. Mi ne možemo, ali radimo svaki dan. Sirak metlaš je industrijska biljka koja se prvenstveno gaji radi metlice sastavljene od dugačkih elastičnih peteljki na čijim se vrhovima nalazi seme. Tokom žetve metlice se sa drškom ručno odsecaju od ostatka stabla. Nakon sušenja metlica seme se vrši vršilicom, a ovršene peteljke se odsecaju čime se dobija sirkova slama koja služi kao sirovina za proizvodnju sirkovih metli. Gdje nabavljamo? I kako da vam kažem, od seljaka. Ko ima ko da gaje, seje i ima, najviše njih je prodaje na jesen. Sad već ne treba češljati, nego ono, onako sa semenom. Pre, ne znam, koliko, 15-16 godina, onda samo sa kupovali čistog klasa, ovako kako vidite. A sad ne isplati se sa mašinom čistiti od semena, jer nema ko, nažalost. Nadničare hoće odmah na seljaka da se obogate. Kad se seče sirak, onda uvijek je skuplje nadnica. Posle dolazi paprika, onda jeftinije malo nadnica, ali papriku teže pravi, mislim, lakše praviti nego ovaj sirak.
ovo se i već kad se seče onda praši. I onda i ne znam. Tako kažu ovi ko idu u nadnicu da kad dolazi sirak onda dižemo nadnicu. Gajanje sirka metlaša i proizvodnja sirkovih metli u Srbiji ima veoma dugu tradiciju. Najvećim delom sirak se gaji u Vojvodini. Proizvodnja metli koncentrisana je tamo gde se i proizvodi najviše sirka metlaša u Selenči, Bačkom Petrovcu i Kanjiši. Kažu, danas se kod nas gaji na površinu od oko 2000 hektara. Za sada oni koji ga gaje nemaju nikakvu subvenciju države kao podršku za taj biznis. Najviše njih kaže da ove godine su oni završili sa sirkom. I onaj ko baš sad bi trebalo jedan da mi donese materijal, kaže ovo šta je imao, to prodaje i on kapiju zatvorio. Neće više sijati. Gotovo. I, inače on, ne znam, jedno 70-80 jutara svake godine imao. A sad kaže, on dostave 30 godina mučio sa njim, neće više. Gotovo, ne sije se više. Više se isplati šta nam ja repicu i ovo ono sijati nego ovo. U svetskim razmerama najveće površine pod sirkom metlašem su u Evropi. Značajno mesto u proizvodnji sirka i sirkovih metli zauzimaju Mađarska, Rumunija, Turska i Ukrajina. U Srbiji se stalno pominju četke i metle kao poziv na veliko spremanje i čišćenje, ali malo ko zna da je naša zemlja četvrti izvoznik metli na svetu posle Kine, Šri Lanke i Meksika. Najviše ih izvozimo u Italiju, Nemačku, Švajcarsku i Francusku. Srbija je svetska sila u proizvodnji metli. Metla je naš najkonkurentniji proizvod, zahvaljujući ponajviše vojvođanskom sirku metlašu, za koji kažu da je najkvalitetniji na svetu. Ja pravim još ovom prijačarima ovde u Kanjižu. Koliko ima 3-4 njih ko dolaze, nisu ni baš za ima dvojica iz Subotice. Šta znam ja, ko ima još? Ima jedan iz Mohola i ne znam. Ima sigurno ima još neko, ali i moj jedan rođak koji ide svaki vašar, svaki nedelju u vašarima, njemu pravim i toliko. A meni je ovo život. To znači da mi je život. Ako to ne radim, onda moram nekoga da budem ruka ili noga ili tako nešto. Šta ja, da iskreno kažem, ne volim da budem. Ovako radim dok imam volju, kad nemam danas da volju da radim, onda neću raditi. Raditi ću sutra duplo. Ali radio sam ja dosta drugima. Tako da mi je to dosadilo. Ovako, živimo kako živimo i nama dobro. Laslo kaže svakog jutra već u 5 sati je u svojoj radionici. Naloži vatru, pristavi kafu, tu negde mu se pridruži supruga Julijana, popiju kafu i počnu da rade. Pomogne ponekad i ćerka Marijana, pa i unuka Henrijeta. Danas Laslo napravi 50, najviše 60 metli od sirka dnevno. Iako se metle danas prave i pomoću mašina, izrada sirkove metle još uvek je većim delom ručni zanat, a razlike u tehnologiji i proizvodnji između malih zanatskih radionica i industrijskih pogona prvenstveno su u količini proizvedenih metli. Iako se radi o veoma jednostavnoj alatki koju svi više ili manje efikasno umeju da koriste, ipak je za izabrati pravu metlu potrebno izvesno znanje. Sirkovace su za kuću, a ovo je za dvorište, za ulicu. Više puta su uzimali, ono uzme od sirka pa za ulicu počne da čisti, onda dođe, kaže sa onim treba 2 sata da čisti. S ovim ide brzo, s ovom metlom. Metlinje je jednogodišnja biljka od koje se takođe prave metle. Seje se u aprilu, a veoma dobro uspeva i kao samonikla na mestima gde je biljka rasla prethodne godine, te je tu ostalo seme. Raste žbunasto i može dostići visinu i do 2 metra. Nije zahtevna, dobro uspeva na svim vrstama zemljišta.
U toku rasta se širi i guši ostalo rastinje, tako da se ponaša kao korov. Upravo tako u nekim mestima i nazivaju metlu napravljenu od te biljke, korova metla ili korovača. Mi je zovemo metline, a kako ljudi traže korovača metle, pa sad kako se zove, ja ne znam. Na srpskom, na rusinskom je ovako. Pravim ove korovače metle, počeo sam negde, šta ja znam, tamo oko 2000-te, možda 96-te, 7-te, šta ja znam, da radim to. Otac je radio, onda sam ja uzao da mu pomognem, pa malo tamo vamo i tako ostalo da danas. Pa tu u bašti posijem sebi, pa tako za stotinak metli. To, malo radim, malo odmaram i tako. Krajem leta stabljika postaje drvenasta i počinje da se suši. Tada je boja metlinja svetlo smeđa i to je vreme kada se biljka seče, a seče se srpom kao kukuruzovina. Tako i sečeno metlinje treba osušiti na jakom suncu, a podom složiti na suvo mesto, vodeći računa o tome da se ne izlomi i ne iskrivi. Ako je metlinje izloženo kiši, ono pocrni, a ako nije pravilno složeno, ne mogu se od njega napraviti lepe i kvalitetne metle. Kad počnem da pravim, jer nemam cele godine, nego kad pokupim taj korov sa njive i kad ga spremim, kad počnem da pravim, onda odem na pijacu da vide da ima i onda on dođu kući i tako da. Kući se može prodati dosta. Julijan metlinje vezuje vrbovim prućem. Da bi vrba bila savitljiva, treba je namakati u vodi. Ne upotrebljava se puna grančica, već rascepljena uzduž da bi bila tanja i savitljivija. Od alata Julijan koristi uže kojim zateže metlinje da bi bilo što čvršće uvezano. Neku vrstu šila kojim napravi rupu na sredini snopića kuda provlači vrbov prut da bi se metlinje stabilno držalo i da se metla ne raspadne. Zatim koristi klešta kojima zateže vrbu pre vezivanja i makaze kojima oblikuje metlu po potrebi. Na kraju oštrim nožem zastruže neravnine na držci da bi metlu bilo lako i prijatno držati. Zanat je, kaže, naučio od oca. On je isto radio to koji ja sad, na primjer, ovako pomalo. Nije. On je radio zemlju, on je bio poljoprivrednik. Nije on. Samo što onda je bilo ovi stariji ljudi, onda su oni sijali korov, pa su donosili njemu, pa je on pravio napola. Pa je on pravio mnogo više metli. On pravio po 1000 komada maltene godišnje napravio. Pa moglo se. Moglo se, na primjer, unuku je maltene kupio kola za metle, što je prodao za jednu godinu. Julijan kaže da uvek proda sve što napravi, ali ne razmišlja o organizovanju velikog biznisa. Nije mu potrebna ni reklama, niti metle nosi na pijacu. Svi znaju da dobru i laganu metlu mogu naći kod majstora Julijana, pa metle prodaje od kuće. Danas sumnja da će neko od njegovih naslediti taj stari zanat. Eto, ako bih hteo, onako možda. Ne znam da li će sin. Možda će i on 5 od 12 koji ja što sam. Kad je bilo već pri kraju, što kaže. I ja nisam planirao to da radim nikada, ali onda, eto, malo pomalo je naučio, možda će i on tako za koju godinu. Metla je u životu ljudi od davnine igrala veoma značajnu ulogu i u običajima i u verovanjima. Magija i mistika namenile su joj mnogo značajniju ulogu od one u običnom životu. Pripadala je i kulturama drevnih naroda, ali i kulturi današnjice. Prolazeći kroz različite epohe, čisteći sve meridijane i sve najskrivenije ćoškove sveta, metla nikada nije izgubila na svom značaju. Čak i danas, pored ekspanzije savremenih uređaja za čišćenje, ona je još uvek nezamenljiva u održavanju čistoće. Iza nje je ogroman istorijski, ekonomski i kulturni značaj, a ispred nje sigurna budućnost.